Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Nemanja Oblaković, a vi pratite još jednu emisiju na našem YouTube kanalu Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Zapratite kanal ukoliko to već niste učinili, a ono što bih vam rekao da je gotovo podobavezno jeste da uživate u ovom razgovoru sa Daliborom Purhmajerom, osnivačem Vetske akademije. Prijatelju, još jednom dobro mi došao. Bolje te našao, hvala. Počet ćemo sa teškim temama danas. Eto, nedavno je bila i godišnjica NATO agresije na našu zemlju. Dan ili dva pre toga se dogodilo u Moskvi sve ono što se dogodilo. Da li mart ima neku posebnu energiju? Znamo i za sva ona dešavanja koja su se događala u Srbiji baš u tom mesecu kroz istoriju. Da, mart kao mesec, naravno, pošto zima završava, ta hibernacija završava i sve ide u ciklusima, prirodnim ciklusima, naravno automatski se budi i ono, javlja se i proleće i tako dalje, ali budi se i neka, neko ludilo, što se kaže, neka strast, neka požuda koja nekako ostaje potisnuta za vreme hibernacije, na ta način, tako da glad isto, ne znam, pade mi na pamet, medved posle hibernacije ustaje i kreće da ovaj, glad ga tera da traži hranu i tako dalje. Prema tome, nekako to ne znači zapravo da preko zime toga nema ili šta znam, u tim mesecima u kontinuitetu uvek ima neki dešavanje ratova. Međutim, kažem, ta potisnuta energija i uopšte sve to što naglo eskalira, kako se to kaže, nije u stvari, nije naglo, to hoću da kažem. Dakle, proleće je više samo, ili taj mart kao simbol proleće je samo okidač za tu neku eskalaciju, za ta neka dešavanja, da se pokrenu, a u suštini sve pre toga je latentno. Prema tome, mart mesec verovatno se planira, sad da li astrološki, numerološki, numerički i tako dalje, planira se zapravo zato što nekako novi ciklus se uspostavlja, dani su sve sada duži i duži i duži, tako da ima veze i sa nekim kosmičkim ciklusima, načelima, principima koji se odvijaju i naravno koje se budu u čoveku, a mogu i da se zloupotrebe uvek, tako da su uvek ti ratovi nekako ili bombardovanje ili šta već planiraju to vreme. Ne slučajno, tako da ja to gledam kao prelaz iz jednog doba u drugo doba. Naravno sezone, sezonski ti momenti, periodi, ali ne samo sezonski. Što znači da to je ta priča, verovatno ja to malo povezujem i sa astrološkim nekim simbolikom, recimo Venera je proleće. Ima jedna priča vezana za Parašurama, to je jedna inkarnacija, da kažemo u vedskoj tradiciji Višno ili Boga Višno, koja se pojavilo i koja je zapravo imala zadatak da pobije, da kažemo, dosta kraljeva, neku 21. generaciju kraljeva, ali je takođe sticam okolnosti ubila i svog oca, odnosno svoju majku, kasnije svog oca, i na kraju se pokajao i povukao negde u neki ašram, neku izolaciju, askezu, meditaciju i tako dalje, da okaje svoje grehe. Šta ta priča govori? Govori u stvari da je to ta Venera ili to proleće, prosto ta nabujela energija te strasti, hormona i tako dalje, može biti jako nezgodna zato što nekontrolisana požuda i strast može da bude vrlo, vrlo nezgodna za one preko puta nas. Dešava se recimo da u tim partnerskim vezama ljudi stradaju zbog ljubomore, zbog preterane požude koje ne mogu da zadovolje i onda to negde mora da eskalira, mora da izbije. Tako da ja to tako vidim. Znači prosto ta Venera, zato se kaže, nije baš jeste lepo s jedne strane, ali s druge strane je isto i pogubno na taj način. Tako da naći neki balans, upravo to ja povezam sa kontrolom situacije, kontrolom čula, kontrolom i upravljanjem, a ne destrukcijom. Znači onaj ko ne može da upravlja, on postaje destruktivan. I u suštini matematika je vrlo jednostavna. Znači ono, isključi, uključi, on, off. Nije neka velika filozofija. Ali sad naravno zavisi kroz koji filter posmatramo ceo taj kontekst. Naravno ako pričamo o ratovima, to ima i svoju neku dublju pozadinu. Ali ako pričamo ovako, metafizički ili simbolički, nije tako teško vidjeti zbog čega to proleće i ta Venera zapravo
traži neke žrtve, ali ti da bi uživao, ti moraš da imaš kontrolu, da bi kontrolisao, ti moraš da pokoriš, da staviš pod kontrolu ili da pokoriš ove ostale. I onda možda uživaš na te način. Tako da, u suštini je poenta u tome da, to je ta negativan aspekt Venere, poenta u tome da omalovažiš ili da depersonalizuješ ovog drugog, da daš sebi dovoljno razloga da možeš da ga, da kažemo, diskredituješ, da možda ga skloniš. E, sada je bilo dosta različitih teorija koje su ljudi vezivali u sva ta dešavanja i kad god se dogodi tako nešto, pa kada se dogodilo i kod nas u osnovnoj školi, onda se pominje takozvano programiranje ljudi. Da li je to uopšte moguće uraditi? Da li postoji nešto što je možda srodno tome, a da je verovatnije u praksi? Sasvim sigurno postoji program. Mislim, manje više, mi smo sve vreme u nekom programu, u nekom filmu, da li se to, da kažem, radi javno ili zakulisno. To je kao da donosimo neke odluke, pa sada kažemo, evo ja ću konačno doneti odluku da to i to. I sad, u čemu se razlikuje ta odluka od, recimo, odlučivanja ili raznih obrazaca odlučivanja koji se dešavaju u pozadini mog mozga, u podsvesnom. Razlika je samo što ovo sad imam volju, imam svesnu nameru, a ovo se u pozadini vrti, non stop mi odlučujemo nešto, da li ću da gledam nešto, da li ću da kažem nešto, da li ću da činim nešto ili neću. Tako da, nije samo da kako bih rekao, da stvari zavise od toga što odlučujemo, nego zavise od onoga što ne odlučujemo. Tako da taj program u suštini već je utkan u nas, u samim rođenjem, pa onda uslovljavanjem, pa nekim ranim detinjstvom i tako dalje. Znači, non stop je neki program. Naravno, neko to zove matriks i tako dalje, ali svakako to je matrica, to je program. Postoje subliminalne poruke, naravno. Mislim, čemu služe reklame? Čitavi hiljade i hiljade ljudi rade, ekipe, stručnjaka rade oko toga kako da konstruišu neku reklamu koja će, gde se ubacuju subliminalne poruke između nekih slikica, gde ti delićem sekunde nešto primetiš, a ne registruješ da si primetio. I to je subliminalna poruka i naravno poznato je to da se time manipuliše ili da se pesme nekih, da kažem, bendova puštaju natrag, pa onda to zvuči satanski, demonski i tako dalje i tako dalje. Znači, postoje, kažem, razne neke agende koje upravo sve vreme rade na tome da ljude današnjice drže u nekom vidu programa. Zašto? Zato što switch off, switch on, uključi, isključi, prosto možeš lako da manipulišeš na te način. Što verovatno vojna industrija, sigurno, Rusija, možda Amerika i te napredne sile imaju te razne tehnologije, gde pomoću frekvencije, gde pomoću talasa i vibracija prosto mogu da šalju neke signale u mozak pojedinca ili grupe i da jednostavno preko toga upravljaju time. Tako da to nije ništa čudno. Naravno, nećemo to čuti u javnosti. Zapravo, prvo to teško je dokazivo, a drugo, nije u interesu jednostavno tim ljudima koji se bave tom vrstom manipulacije. Mada je to manje više javna tajna. Tako da, uvek je neki program po sredi. I kao što rekao, znači, prosto mnogo je lakša varijanta napraviti od čoveka kompjuter ili robota, programirati ga i iskoristiti ga za neke i dobre i loše stvari, nego recimo napraviti nekog robota toliko sofisticirano koji će u stvari da bude kao čovek ili nad čovek. Tako da ovo je mnogo jeftinija varijanta još uvek. Da. Verovatno se sećaš, tačnije sećaš se izveštaja o onom događaju kada je, ako ne grešim, Orson Welles prenosio lažnu vest da nas napadaju vanzemaljci, i postavit ću ti dva pitanja vezana za taj događaj. Počet ću sa prvim, jel tako treba. Da li je danas, kada pogledaš kroz to smo sve prošli u proteklih nekoliko godina, lakše izazvati kolektivnu histeriju nego što je to bilo u prošlosti? Point u tome što neznanje i znanje imaju svoju upotrebu, imaju svoju svrhu. Recimo, često u razgovoru s ljudima, pogotovo ljudima koji onako su prosečni ili prostodušni, kažu što manje znam, to bolje.
A s druge strane, mi imamo sada, da kažemo, nove generacije koje se rađaju sa mobilnim telefonom u ruci, koji su prosto digitalizovane same po sebi. Znači, postoji ta razlika između analognog i digitalnog. Znači, analogne generacije imaju digitalnu decu. I to je sad ta jaz generacijski. Neki put neznanje u tom smislu da ja ne moram sve da znam i ne moram prosto da se opterećujem tim nekim informacijama koje su često i lažne, takozvano znanje. Ja pravim razliku između informacije i znanja. Recimo razni kvizovi koji se vode i koji se šeruju imaju prizvuk znanja. To su kvizovi znanja. Ja to ne smatram da je znanje. To su informacije. To što ja znam neki podatak, neku informaciju iz istorije, to ne znači da je to znanje. Pravo znanje znači u stvari mehanizam, odnosno informacija koja donosi transformaciju, koja može u stvari da me pročisti, da me oslobodi neke muke, patnje itd. Tako da pravo znanje je ono koje oslobađa od vezanosti, od bola, od patnje, od iluzije itd. A ovo ostalo je sve neki vid neznanja. Tako da sa tehnologijom, u suštini zato volim da kažem, filozofski um ima mnogo, mnogo razloga zašto je u iluziji. Dok recimo um prosečnog čoveka ima svega par razloga. Tako da, što znači da je prosečnog ili prostog čoveka lakše ubediti u neke stvari koje su verovatnije i koje su istinitije nego filozofa. Jer filozof, prosto njegova agenda je da filozofira, znači da koketira sa istinom. A prost čovek, u suštini, on je više emotivan i on ako ima, ako mu nađe žicu, kako se to kaže, ako ima dobre razloge, on će gledati da se prepusti toj istini, da skine teret sa svojih leđa. Tako da dok filozof taj teret tretira kao interesantan objekat za koketiranje. Jer filozofski um stalno, da kažemo, je u nekoj analitici. Čas se približi nečemu, čas se odalji, pa onda gleda kako je iz ove vizure, iz raznih uglova posmatranja i to onako postaje zabavno. Znači, takav um može sebi da stvori zabavu. Međutim, prost um, prostodušan um, ne može. I za njega je to preveliki teret, zato što nema kapacitet da se poigrava tako tim stvarima, nego ono, u smislu, gleda čega se živi, ono, radi, jedi, zadovoljava potrebe, živi neki život i ono, budi srećen. Nek su svi živi, zdravi i to je to. Tako da filozofski um, za filozofski um to nije dovoljno. Znači, on traži neku instancu više i to onako dosta je suptilno. Tako da što smo suptilniji, bliže smo istini, ali istovremeno je veći, kako se kaže, ko visoko leti, nisko pada, znači veći je rizik da prosto odemo u stramputicu iz koje se više nikada ne vraćamo, ili se teško vraćamo. To je kao kad se čovek baš opije ili napije, baš, onda teško može jako brzo da se povrati, treba mu neko vreme, treba detoksifikacije i tako dalje. To je neki vid detoksifikacije, tako da u suštini, kažem, ja to posmetram iz dva ugla, znači, u suštini veću šancu imaju oni koji su iskreni, a manje toksifikovani, a koji žele da se detoksifikuju, nego ovi koji su možda čak i pametni, inteligentni, mudri, ali ne žele detoks, nego žele još više toga i to je neki vid ovisnosti. A drugo pitanje bi glasilo kada bi se danas obznanilo postojanje vanzemaljaca, kako misliš da bi ljudi većinski reagovali? Pa već se ta agenda priprema i spušta u umove, da kažemo, ljudi. Tako da verujem da jedna grupa ljudi, jedna populacija bi bila šokirana, druga bi bila, da kažemo, prihvatila to kao, da kažemo, interesantan moment i kao nešto što su dugo očekivali ili što je samo potvrdilo, da kažem, njihova iščekivanja i tu neku agendu, taj neki narativ koji je zapravo, koji je sve vreme prisutan, ne znam koliko to prati, ali sve vreme prisutan taj narativ da u suštini to se sve dešava i to već decenijama tako. I kad pitate za neki dokaz, onda tu i tamo, da kažem, ima nekih priznanja, dokaza i tako dalje, ali ništa eksplicitno. Ništa eksplicitno, tako da još uvek je tu dosta prostora ostavljeno za mahinacije, jer nije fora u tome da se
prosto nešto da se suočimo s nečim, nego je pojenta u stvari da to bude neka iluzija, da na dugom štapu, što se kaže. Ja verujem da bi se kao i svuda, jedan deo populacije bi rekla, super, konačno sad ono, možemo da budemo načisto s tim, a drugi deo populacije bi rekao, bi se bio šokirao. Bi se bio šokirao u smislu, samo nam je još ovo falilo. Ali onda se otvaraju neka druga pitanja. Kakva je ta civilizacija, kakva je ta inteligencija, da li je protiv ljudi, čovečanstvo ili za, da li želi da pomogne ili ne. Tu se otvaraju sad neke druge stvari kao ta Pandorina kutija i kao što rekao, to je kao latmus papir. Sama činjenica ili konstatacija da postoji život ili inteligencija koja je superiornija od naše i da to stvarno ono, možemo da vidimo, komuniciramo globalno, je dosta zastrašujuća za jednu populaciju ljudi, za drugu koja je već navikla na razna, da kažemo, čuda i dešavanja i ona, otkrića bi bila vrlo, vrlo interesantna. Bilo bi još kao jedna nula u nizu. Dakle, iza Kec 0, 0, 0, 0, bilo bi još jedna nula u smislu podizanja te vrednosti. Tako da, naravno, to je ovako grubo gledano, a svako za sebe bi verovatno mora da da odgovore na neka pitanja sam sebi, šta njemu to znači. Kaže, ovo je neko moje viđenje stvari. Da. Da li bi se uopšte mogao dati definitivan odgovor o tome kako bi prema nama bila raspoložena ta civilizacija i da li ljudi možda i kada razmišljaju o tome, uglavnom se svedu na ono u redu, postoje vanzemaljci i onda vanzemaljci su jedna rasa nasuprot naše. Da, uvek je, da, to je to. Zato što, prosto kažem, koliko god je naša tehnologija napredna i dalje primitivna u odnosu na te druge svetove napredne, mada i kažem, moje reference su Vede i tu su opisane stvarno sve te civilizacije i svi ti oblici života koji su jako superiorni. Mislim, logika nalaže da mora biti nešto superiorni od nas. Na kraju krajeva, odakle uopšte život na ovoj planeti, u kosmosu, i mi znamo da na planeti Zemlji postoji i drugi oblici života, ali postoji malo pa se otkrije neka nova vrsta života, recimo u dubini okeana ili negde u nekim džunglama prašuma, tako da nije sve otkriveno. Čak i na planeti Zemlji nisu sve vrste otkrivene. Vede kažu da postoji 8.400.000 oblika svesti, ili možemo reći kategorija. Dakle, kad kažem 400.000 su humanoidni, ali od tih 400.000 ako uzmem jedan, u tu jednu kategoriju spadaju sva ljudska bića, a ima 400.000 takvih modaliteta ili kategorije, što znači to je obrazac svesti. E sad, point je što mi ne vidimo, ja ne vidim recimo, kako bih rekao, naša percepcija je nabaždarena na to da vidimo grube stvari, za koje vezujemo nazive, imena, brojke i tako dalje, i to korespondira s tim. Međutim, ono što ne vidimo, pokušamo umom ili logikom da prebacimo, da premostimo, to je ono što koherira, to takođe ima limit. I sad, šta je poenta? Ako mi neko ne kaže da ovde na ovom stolu postoji čitavo carstvo bakterija, o kojima ja ne znam ništa, koje ja ne vidim golim okom, ja moram da uzmem neki udžbenik ili Britaniku, pa da vidim šta su bakterije, gde žive, kako izgledaju i tako dalje. Šta ono što mikroskop kaže. Tako da isto, prosto u toj srazmeri svesti mi ne vidimo sve te svetove, zato što imamo u startu limitirana čula. Dovoljno je, kaže se da nešto malo, kao što je prst, stavimo ovako ispred oka i da ne vidimo celu tu veličinu ispred nas. Dakle, mali oblak, mala prašina koja padne u oko može da pomrači zapravo čitavu našu percepciju kosmosa. E sad, figurativno, šta je to malo? Pa, to je neko naše ubeđenje s kojim mi živimo, a to je zapravo da smo mi, navodno, najinteligentnija civilizacija. Međutim, vidimo u stvari da čak i u mašti, vidimo da naša mašta je superiornija od naše realnosti. Dakle, mi u mašti i maštom se izmišlja i gura proces napred i fabrikuju se neke nove realnosti. U mašti, ne u volji, volja je prilično slaba, ali mašta radi 20 puta jače. Dakle, Einstein je to jako lepo rekao, znači prosto negujte svoju maštu, jer u mašti ona možete da kreirate puno toga. Tako da vidimo da ti drugi svetovi postoje, su više dimenzija uma, dimenzija svesti, a ne toliko ova gruba realnost na taj način. Tako da ja i u mašti percipiram te bakterije,
zamišljenih i tako dalje. Pokušam da razumem kroz neke priče, neke objašnjenja šta su te bakterije, kako funkcioniš. Tako i ovde isto. Naravno, mi, Hollywood je pun filmova o tome, pa se to prikazuje i tako dalje, kako bi ti vanzemaljci izgledali, ali opet to je širok spektar raznih nekih bića, entiteta, grotesknih nekih bića, ali ima i lepih bića, anđelskih bića i tako dalje. I to ono što vede isto kažu, da zapravo postoje čitava kategorija od nekih grotesknih stvorenja, utvara, savlasti, entiteta otuđenih, koji ne žele dobro, koji su sami po sebi demonski, i takva im je priroda, znači da pokore, da unište i tako dalje, ali postoji ona druga anđeoska bića koja su slična nama, ali više greda, koji su kao neka naša starija braća, sestre, pa onda žele da nam pomognu, ali ono što je meni poznato da oni nemaju direktno prava da se interferiraju, da se mešaju zapravo sa našim odabirom. To je naš odabir, način nekog našeg izražavanja, naše slobodne volje. Čak sam tvorac to ne radi. A šta im uopšte budi interes za nama? Pa, evo recimo, navešću opet metaforu, recimo da prolazim kroz neki parkić gde se igraju deca. Znači, prosto, oni će reći čiko, čiko, iako ja, kažem, možda ne vidim sebe kao čiko, ali za njih sam čika. Tako da, možda mi se to baš i ne dopadne ako mi neko malo dete kaže čiko, to se smatra da sam ja sad previše, ozbiljan mator, star i tako dalje, ali ja ne želim to da budem. A možda realno jesam. No dobro, šta ja mogu da radim s tom decom? Mogu da oni, pošto znam da mogu da im pričam priče, viceve, mogu da ih lažem ako hoću, mogu da se poigram s njima, ali ako sam zločest, ako sam nevaljao, mogu i da ih nateram da međusobno se potuku. Sećam se ono kad sam bio mali u parku gde sam se igrao, bili su ovi stariji momci mangupi, pa su gledali da zavade nas klince da bi videli kako se mi tučemo, a oni bi uživali, ono, zavade, pa se mi bijemo, oni uživaju da bi naviju ko će da pobedi i tako dalje. Tako da ja isto tako gledam, znači prosto neko ko ima suprenu inteligenciju automatski ima i veću moć, i veću distancu i veće mogućnosti, ali pitanje je kako će da ih koristi. Verujem da nemaju neku ozbiljnu namjeru, kao što ta deca, mislim, sa tom decom možemo samo da se zabavimo na neki naš način, po našem ukusu, ali zapravo s tom decom dalje ne možemo ništa, ne možemo s njima ozbiljno pričati, planirati budućnost, planirati biznis i tako dalje, prosto nisu naša kategorija. Tako i ovde, ljudska bića nisu kategorija tih nekih suprenih bića koja raspolažu raznim nekim sidima, moćima, mističnim moćima. Dakle, oni imaju moć da putuju bez letelica, da prosto stvaraju, da kreiraju neke stvari, ono, mogu da se minimalizuju, da budu vrlo sićušni, mogu da se ekspandiraju, da budu jako, jako veliki i tako dalje. I to je ta dimenzija svesti. Dakle, u detetu je ta dimenzija svesti u potencijalu, ali nije razvijena. Tako i oni nas gledaju. Da, mi imamo neki potencijal i mi sami ne znamo puno o tom potencijalu kao ljudska bića. Čak onda roditelj više zna o svom detetu nego dete, ali se ne meša u njegov život, ali zna koja, tačno može da predvidi njegove korake. Vrlo zanimljivo. Roditelj može da predvidi naredne neke korake svog deteta, ali mu ipak dozvoljava. Znači, oni poznaju nas, ali se ne mešaju. Osim ako to dete sad ne uzme bombu u ruku i onda otac kaže, e, to ne može. To, ono, je već pogubno i za tebe, ali i za mene. Na taj način, to je moment kada prosto čovjek pređe neke svoje barijere, granice, ono, pocepa atom, napravi bombu, napravi destrukciju, preti nuklearnim ratom, onda prosto to nije u redu zato što remeti i njihovu dimenziju, i njihov svet. U kojoj meri ih uopšte možemo ugroziti? Bilo da su u pitanju pozitivni ili negativni entiteti? Pa dovoljno samo da, kako bih rekao, da nekom pravite, da nekom gurate prst u oko. Prosto da mu remetite neku njegovu agentu. Da, recimo, da on, evo, malo da banalizujem, recimo ja gajim voće i povrće, odnosno gajim povrće neko. I sad neko dete ušeta i počne da mi čupa ono što sam ja posadio. I ja razmišljam, pa dobro, ako mi sve zgazi, počupa i uništi, onda se ja bacio pare. Prema tome, to neće se desiti. Koliko to meni pravi štetu? Ne veliku, ali dovoljnu da se umešam.
Tako da u suštini ljudska bića su kao deca. I to je poznato. Do nivoa od 7. godine, ono, većina ljudi su na nivou deteta od 7. godine psihološki, psihički gledano. Bez obzira na uzrast, pol i tako dalje. Mi smo tu zaustavljeni na nivou deteta od 7 godina. Psihološka matrica. U smislu emocije i tako dalje. Ovo ostalo sve preko toga, retko ko radi na sebi ozbiljno. Prema tome, jer da radi ne bismo ratovali. Dakle, čovek, ako je samo emotivno biće, napravit će havariju sebi i drugima. Ali ako je i razumno biće, onda može razumom da kontroliše emocije. Međutim, vidimo u praksi da globalno toga nema. Globalno su emocije razularene i u suštini emocije stvaraju problem sebi i drugima. I zato se vode ratovi. Razumne civilizacije ne vode ratove. Znači, možemo da se dogovorimo, možemo da poštujemo moć, veličinu, status nečijeg. Zašto moramo da se uvek takmičimo i da imamo taj nivo prestiža? Dakle, ne postoji prestiž u tim nekim višim klasterima svesti, ne postoji prestiž, nego postoji koegzistiranje. Dakle, ne smetaš ti meni što živiš pored mene, što si takav kakav jesi. Nemam nikakav problem s tim, zato što sam ja isto ostvaren, zato sam ja, da kažemo, znam ko sam i ono, apsolvirao sam te neke stvari i prosto moja okupacija je sasvim drugačija od nekih tih primitivnih, da kažemo, rekla kazala fenomena. Tako da te civilizacije se ne bave tim nekim rekla kazala, mislim. To je svojstveno običnom čoveku, zato što, kažem, nije ni čoveku lako, u njemu se lome te stvari, mi smo šizofrena bića iznutra, svi smo pocepani, imamo dve polovine, dve hemisfere mozga, zašto? Jedna je leva, druga je desna. Jedna je racio, druga je iracio. Jedna je Venera, druga je Jupiter. Ima vrlo zanimljiva priča iz Veda na tu temu. Ako mi dozvoliš, zapravo o čemu se radi? Znači, prosto jedna polovina mozga uči od ove druge i obrnuto. Ali kada mi smo zapravo ljudsko biće, kada koristimo obe polovine u punom kapacitetu. Međutim, to se retko dešava. Zašto? Zato što jednostavno nemamo adekvatno znanje da pomirimo te krajnosti. Drugo pitanje, da li mi to možemo stvarno svojim moćima da pomirimo? Ja verujem da ne. Jel da možemo? Mislim, ako nešto, ako postoji posao od 10 miliona eura koji svako može da završi i obično dete, pa zašto ne uradi? Ako je to tako prosto, ako je to tako lako zaraditi. Znači nije. Znači nije zato što fali doza veštine, skila, umeća i znanja. Dakle, priča kaže ovako da kažemo, postoje ti gornji i donji svetovi. Gornji svetovi, to je ta napredna civilizacija, donji svetovi takođe, da kažemo, ima svoju neku tehnologiju, ali je otuđena civilizacija. Gornji svetovima, da kažem, to su ti svetovi deva ili božanstava, ili polubogova, bića svetla, oni imaju svog učitelja, zvao se Brihaspati, prevedeno to je Zeus u grčkoj tradiciji, to je Jupiter kao, da kažemo, arhetip, a ovaj niži svet ima svog učitelja, zove se Šukračarja i on korespondira Veneri. Tako da uvek se vodi rat između dve polovine mozga. Jednom polovinom upravlja Jupiter, drugom polovinom upravlja Venera. I uvek postoji zapravo razlika, ali postoji neka istovetnost. Razlika je zato što obe hemisfere mozga imaju različiti pogled na svet. Jupiter ima jednu širu sliku i okrenute više evolutivnim stvarima, ali i pravom znanju koje i pravo, da kažemo, postizanju pravog zadovoljstva kroz pravo znanje, kroz mudrost i tako dalje. Međutim, ova druga polovina ili ta Venera, ona gleda da to uradi, ali na jedan drugi pristup. Znači, više senzualni, čulni, zemaljski, prizemni, puteni način. I naravno, tu uvek postoje neke zamke. Ono što je dato toj polovini je, u stvari, moć regeneracije. Regeneracije, što znači dizanja iz mrtvih. I zapravo kaže se da Venera poznaje tu veštinu dizanja iz mrtvih. Zato što Venera je život koji mora ići dalje. I uvek postoji regeneracija, prokreacija i tako dalje. Tako da Venera poznaje veštinu dizanja iz mrtvih ili regeneracije. I naravno u tim ratovima između dobra i zla, u jednom trenutku je taj mrak pobeđivao. I ne samo to. I njihovi su stradali, ali su imali Veneru koja ih je dizala iz mrtvih.
Tako da koliko god da su bili desetkovani, Venera bi ih ponovo oživela. Tako da u borbi protiv takve sile, koja je regenerativna, ne samo generativna, nego regenerativna, sile svetla nisu imale šanse. Jer su i jedni i drugi ginuli, ali ovi su bili desetkovani, nisu mogli da oporave svoje, da kažemo, svoje redove. Za razliku od ovih koji su imali znanje, tehnologiju, moć da ožive svoje mrtve. Tako da u suštini nije se umanjivo broj ratnika. I taj Brihaspati je imao sina, zvao se Kača. I rekao je, ti ćeš sada dole da ideš po zadatku, da od Šukračarje ili od Venere naučiš tu veštinu dizanja iz mrtvih. Tako da nam doneseš gore. I on je rekao, nema problema. Pošto je Šukračarja i svaki učitelj je liberalan, naravno, on ima svoje učenike, demone, ali kad se pojavio Kača, on je rekao, dobro si došao, znam ko si, šta si, ti si sin mog neprijatelja, nema veze, ja sam liberalan, možeš učiti kod mene, u mom ašramu. I tako i bilo. Međutim, Šukračar ima lepu čerku, koja se zvala Satyavati. I ona kad je videla Kaču, koja je naravno živa u celibatu bio, naučit lepa, ali živa u celibatu i došao tu vrlo konkretno, da nauči veštinu, da prenese to svom ocu i bićima svetla, tako da i oni nauče tu veštinu. Međutim, on je njoj zapao za oko i rekla je, ja hoću da se venčam za tebe, da sudam za tebe. Tako da oni su provodili to slobodno vreme tako što, ne znam, su ćaskali, pričali, zabavili se, onda bi on donosio njoj cveće svakog dana iz šume i tako dalje. Međutim, on je rekao, da, ali ti si čerka mog učitelja, ti mi dođeš kao sestra prema tome. Ja sam još u celibatu i došao sam ovde da naučim neke stvari, nisam došao da po ženu, da tražim ženu. Ali ona insistirala, ne, ti ćeš biti moj pre ili kasnije. E sad, postali su ovi drugi đaci koji su išli u tu školu, koji su bili demoni, otuđeni, vrlo pametni, ali demonski orijentisani. I oni su sad videli u stvari da taj Kača tu smeta. I onda su smislili zakulisni plan kako da ga se reše. Tako da su ga jedan, pošto je on išao svaki dan u šumu, brao cveće, donosio, da kažemo, sat je van i to cveće, onda su ga oni sačekali u šumi. I tamo su ga iskasapili i pobacali, da kažemo, delove tela po šumi negde i rekli, sad smo te se rešili. I naravno ova je čekala da se on vrati iz šume, gledala na vreme, nema ga kasni, na što je bilo sumnjivo. I onda već pao sumrak i ona otišla do svog oca, Šukračari, i rekla je, malo sam uplašena, Kač je obično dolazio i donosio mi cveće, danas se nije pojavio, ajde uđi u meditaciju, u trans, i vidi šta se desilo s njim. I Šukračari je rekao, okej, onda ušao u meditaciju i rekao, video je u stvari šta se desilo. Da su ga ubili, raskomadali i da su ga se rešili. I onda je ona počela da plače, pa, ali ja, meni je on drag, voljela bi da mi bude muž i tako dalje, ti si otac, imaš te mističe moći, učini, oživi ga, rekli smo, to je ta moć, regeneracija, vrati ga u život. Naravno, kao i svaki dobar otac, on je rekao, okej, ispunit ću ti želju. I tako ga je oživeo. I, naravno, opet sve je bilo kako treba, ponovo kolotečina, isti scenarij, isti, iz dana u dan se sve to ponavljalo, ovi, kad su videli šta se desilo, rekli je, sad moramo da smislimo bolji plan. Bolje da ga ubijemo. Sad ćemo bolje da ga ubijemo. I onda su isto to uradili, ali su sad spalili telo, pretvorili u pepeo i rasuli pepeo. A rekao, sad ako ga sklopiš, svaka ti čast. Isti je scenarij, ponovo sve isto, Šukračar ga opet oživeo na neki mističan način i ovi su već ono flipnuli. Treći put su smislili bolji plan. To je demonski mentalitet. Ali kako da su prepredeni, kako su namazani. To je prepredenost, lukavost. To je demonsko. To je demonsko i to je put, to je u stvari prepreka na putu spoznaje. Biti lukav, prepreden, namazan. U materijalnom smislu mi to cenimo negde, kao on je mangu vidi, ono što vidi, kako je prevario za vrno ovoga, ali na duhovnom putu spoznaje, to je praktično prepreka. I onda se rekao, okej, sad ćemo da smislimo bolji plan. Sve su to uradili isto i taj pepeo su sipali u vino,
šukračarje, koje je on popio. I kad je ušao u meditaciju da vidi gde je kača, kača je bio unutra. Ako ga sad oživim, on će da iskoči iz mene, onda sam ja mrtav. Ali njegova čerka sad je vati rekla, da, ali ja hoću, volim tebe, ti si mi otac, ali volim i njega. Napravi da oživi ga. I ovaj se našao sada u, da kažemo, nebranom grožđu. I rekao, ok, ovako ćemo. Na neki opet mističan način je uspostavio kontakt sa njegovom dušom dole, u stomaku. I rekao ovako, ja ću ti preneti znanje o dizanju iz mrtvih. Ja ću te naučiti to dok si u mojoj utrobi. Tako da ti kada onda iskočiš iz moje utrobe, kad ja budem mrtav, da možeš da me vratiš u život. I kad će rekao, ok, imamo deal, dogovor. I tako je bilo. Ovaj ga je polako naučio na neki način kako da može da povrati nekoga iz mrtvih. I na kraju tako je bilo. Ovo je oživeo, Šukračare je pao mrtav, i onda ga je Kača oživeo tom tehnikom koju je naučio od njega. I na te način u stvari naučio to znanje podizanje iz mrtvih, tako da na kraju je, da skratim priču, vratio se, da kažem, u te gornje svetove i jednostavno doneo to znanje drugima koje sam nije koristio, ali je naučio druge kako da mogu sada da i oni, da kažem, imaju tu vještinu oživljavanja mrtvih. I to je jedna interesantna priča koja može se tumači na razne načine, ali ono što je meni zanimljivo u stvari je zapravo da kažemo, ta demonska priča uvek ima neku tehnologiju koju nema ova božanska priča. Drugim rečima, oni su po legendi braća od istog oca, Kašjapa Muni, ali imaju dve različite majke. Tako da su oni jednaki u pomoćima, ali se razlikuju po mentalitetu. Dakle, pobožni mentalitet uvek prvo hoće da stavi Boga u centar, pa onda da, ne da ja budem Bog, nego da služim Boga, a demonski mentalitet kaže, ne, ja sam Bog, prema tome nema govora o tome, ne postoji Bog, ja sam Bog, i ono sve je podređeno meni. Dakle, meni služiš, mene obožavaš, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, hoću da kažem da na kraju, ko je tu stvarno pametniji? Da li onaj ko posjeduje nešto, pa koristi to samo za svoje sebične potrebe, ili onaj ko isto to koristi za neke, da kažem, uzvišene potrebe, neke evolutivne stvari, koje nisu sebične. Znači, to je vrlo sebičan mentalitet, ja, meni, moja, i zato je otuđen. A ne sebičan mentalitet je u stvari upravo to, da posluži čitavom svetu na korišćenje. Jer to je božansko, to nije ni tvoje, ni moje, to je božansko. Samo što ja ovo pripisujem kredit Bogu, a ne sebi. To je božanski mentalitet. A demonski mentalitet, ne, ja pripisujem sebi sve to, i sebi dajem kredit, i to je moje moć, i to je moje. I nema potrebe za Bogom, i tako dalje. I zato kažem, uvek je, to je sad unutar nas podeljeno. Znači, između te dve hemisfere, između te dve agende, uvek se lome koplja. Uvek pobeđuje ono što je jače. Neki put taj mrak pobeđuje, neki put svetlo pobeđuje. Ali vidimo da na kraju, u stvari, uvek je to svetlo, uvek ima bolju ideju. Zašto? Zato što gleda šire, to je taj Jupiterov pogled, širok spektar. Dakle, nije samo zaokupljen ja, meni, moje, čula, um, senzacije u žici, nego širi spektar. Da li to može da posluži čitavom svetu, da li je u nameni, ne samo meni. Dakle, to su te dve razlike mentaliteta. Da li je danas moguće da se na taj način uvećaju ili oplemene sposobnosti ljudi, jer konkretno podizanje iz mrtvih, znaš da se u hrišćanstvu smatra kao jedan od najvećih darova, a takođe imamo i dosta nekih stvari za koje se spominje da su nam ranije bile svojstvene, a da na vremenom nisu tako svojstvene, i imali smo čak i zanimljive slučajeve i na političkoj sceni ljudi koji su se predstavljali kao jogi letači. Kada pričamo, eto, o jogi letačima, da li tu dolazi do fizičkog pomeranja ili je to isključivo pomeranje u astralu?
Fizičko pomeranje, čak i da dođe do fizičkog pomeranja, je vrlo, vrlo neznatno. Dakle, zašto? To što kažem, ovo ipak dobu u kome mi živimo, kapacitet je, ne znam kako to da objasnim, stvarno prilično ugašen. Nije anuliran, ali je kao ono kad smanjujete svetlo pa ga prigušite maksimalno, onako jedva se vidi. Međutim, šta je poenta? Samo po sebi to nije cilj. Kao što novac po sebi nije cilj, a svi ga jure. Tako i ovde, mistična moć, ona samo služi, to je letenje, levitacija, služi samo tome da mi u stvari svoju svest, ono, podižemo sve više i više. Mistična moć služi tome da mi u stvari podižemo svoje stanje svesti i svoju, da širimo zapravo, da ekspandiramo tu svest. Zato nam treba neko gorivo, to su mistične moći. Međutim, šta postaje problem? Kada to samo sebi postane cilj. Letenje samo sebi cilj, ma važno. Pa šta da kažem onda za ptice? Znači, ptice već imaju taj potencijal rođenja. Ptica prvi put kad poleti iz gnezda, leti. Nije učila nikakve škole, nije imala nikakve kurseve letenja. Znači, ima taj program u sebi. Svaka ptica. Čovek nema. Ne mogu ja leteti tako što imitiram mašen krilima. To je naivni realizam. Ali čovek ima um da može da osmisli avion, da imitira neke elemente prirode, zakone, pa da napravi avion, pa da to bude još bolje, milion puta, brže, bolje i tako dalje. Ali kao što rekao, to jeste moć ljudska. Međutim, u načelu, u prirodi, taj Boži potencijal je različito raspoređen u raznim živim bićima. Tako da kažem, to je neznatno na fizičkom nivou, to je neznatno. Čoveku je dati jedan drugi program, jedan druga moć, to je moć razuma i moć uzdizanja svesti i moć divinacije, moć prosvetljenja, moć da se prosto uzdigne na jako visok nivo svesti gde može da parira toj višoj inteligenciji u nekom smislu. To je ono zašto je ljudsko biće namenjeno na te način. Tako da mi ne treba da imitiramo ptice, pse, mrave i šta znam, ili pauka. Mada možemo. Znači, dobro, mi to možemo sve da kopiramo, da prebacimo, da osmislimo, napravimo neki svoj, ali to je isto vremeno kopiranje, istovremeno udaljavanje od prave vrednosti. Znači, ako ja ceo život se pozabavim kopiranju novca, falsifikovanje novca, ja nikad neću znati kako da zaradim pravi novac. Uvek ću koristiti svoje moći, znači ja, to su inteligentni ljudi koji falsifikuju novac. Neverovatno kako to liči na pravo. Ali oni svoju inteligenciju zloupotrebljavaju. Tako što ceo život se posvete, dok ih ne uhapse, posvete falsifikovanju pravih vrednosti. Umesto da nauče kako stvarno da steknu te prave vrednosti, tako da novac bude samo element nagrade. Da to bude ono što njima sleduje. Prirodno. Po zasluzi. Ne, oni hoće bez zasluge. I to je kriminal mentalitet. To je ono, lopovski mentalitet. Znači, bez zasluge da ukradem, da otuđim. To je taj otuđeni mentalitet. Znači, nemam kvalifikacije, nemam vrednosti, ali baš mi pripada. Imam neku inteligenciju koja je tako pronicljiva, koja je ono, drugačija, koja nekada ne spava, nego stalno osmišljava neke planove kako da doskoči sistemu. Što ne mora biti loše. Ali pitanje je, kažem, nisi lopov dok te ne uhvate, ne? Ili dok, ne znam, ne priznaš krivicu. Tako da ne mora to biti loše, zato što istovremeno to jeste pomeranje nekih granica nepoznatog. Ili upravo kroz te neke stvari koje odskaču od sistema, daju mogućnost, to je to, sistemu da raste i da se uvećava, da se uvode neke nova pravila i novi zakoni i tako dalje. I tako se stvari komplikuju, bez potrebe. Ali šta hoću da kažem, upravo to kršenje pravila pomaže sistemu da još bolja pravila uspostavi. Dakle, jeste inovativno, ali pitanje je samo za koju svrhu. Na kraju to posluži svrsi da sistem ima još bolja pravila, još bolje regulative, zakone itd. itd. I onda ovi moraju opet da osmišljavaju kako sada da opet traže rupe u zakonu. I sve tako. Ali to nije samo po sebi cilj. Jer da jeste, onda bi ono, ostali večno u ovom telu. Ne bi morali da umire. Pa mi tome postavlja se pitanje, a dokle to, mislim, dokle to, gde to završava? Pa na kraju krajeva, ako ne pre, sa smrću. Prema tome, sve bi bilo lepo da to traje u nedogled, ali ne može.
I to je taj iracionalni demonski um koji kaže ne, ovo će večno da traje. Kako? Pa upravo ovako kako ja sad radim. To je ego. Ne, neće. Da li nam vede potencijalno daju odgovor u kakvom bi ambijentu čovek trebao da živi? Pa pre svega, znači postoje te neke, ajde da kažemo, vrline. Ali u kakvom ambijentu, ambijent, atmosfera? Atmosfera je u stvari proizvod stanja uma. Šta je nakačeno na naš um? Čula. Čula za sticanje znanja. Dodir, miris, vid, sluh i ukus. To su pet organa za sticanje znanja. Ali postoji pet organa za delovanje. To su lokomotorni sistem, noge, ruke, glas, govor, anus i polni organ. Znači imamo 5 plus 5, ukupno 10. To su 10 čula koje su prikačeni na um. Ko kreira atmosferu? Um i čula u sadejstvu. Dakle, ako ja u svom prostoru napravim prijatnu atmosferu, prijatan ambijent, što znači da sva moja čula i vid, i ukus, i miris, i tako dalje, i sve ovo što sam nabrao, ima jednu harmoniju, jedan sklad, jedan balans. U tom skladu, u toj harmoniji, sve to je mirno, sve to je jedno. Kada nastaje nemir? Kad se pojavi druga slična stvar i onda kreće bitka između dve istine. Ne postoje dve istine, postoji samo jedna istina. I šta biva ako se te dve istine harmonizuju, opet su jedno. Dakle, poenta u tome da jednostavno balans, harmonija, mir, to jeste ta Jupiterova energija, koja ima ono, gde čelja nisu besna kuća, to je taj princip Jupitera. A princip Saturna je ono, ja i ti ne možemo, nas dvojica u jednom gradu ne možemo zajedno. Zato izazivamo te na dvoboj, pa ono, ko preživi. To je taj ego, ja? Ili otuđeni moment. Ja? Hoću da kažem zapravo da atmosfera bi trebala da bude balansirana, jer to u stvari obećava trajanje. Kada je nešto balansirano? Kada ima perspektivu da traje. Ako nešto nema perspektivu da traje, automatski postaje neharmonično. Zato što se javlja pitanje, ako će to da traje dve sekunde, koja je poenta? Kako ja da uživam u dve sekunde? Da bi uživao, treba mi večnost. Zašto? Da ne bude prekinuto. Šta mi znači da me neko prekine u uživanju? Kad god se to desi, opet krećem iz početka. Znači, ne sme da prestane to uživanje. Zato mora imati kontinuitet. Ili večnost. Znači, i to omogućava atmosfera balansa. E sad, to prevedeno na sociološki aspekt, na biološki aspekt, na psihološki aspekt, na relacije među ljudima i tako dalje, to bi bilo idealno. Međutim, koga još zanima idealno? Da je onda tu moj udeo. Ako je sve ide, ako ti meni daš ono, gotov proizvod i kažeš izvolite, što bi ja morao to da prihvatim? Ja imam svoju ideju o tome. Što će ti meni da namećeš svoj koncept slobode? Za tebe je to dobar proizvod, za mene je to smeće. Prema tome ne možemo da se složimo oko koncepta, oko ideala. Ono što tebi smrdi, meni bi rišio. Tako da i dođemo do čega? Do ukusa. Znači, poenta, ukus, to je opet stanje svesti. Da li je hrana za ne... ono što jedan jede, za drugoga je otrov. Zato što imaju različiti ukus. I različiti su efekti i posljedice toga. Tako da neko može jesti tuđu hranu, ali sa gađenjem. Zato što, eto, mora. Ali ne uživa u tome. I onda dolazimo do toga u stvari da je prava atmosfera u onoj gde svaki pokret, svaka misao, svaki miris, svaki dodir pruža užitak. I nema prostora za nešto drugo. I to jeste neki vid samadija. To je pravi samadhi. Da ja kontinuirano uživam i da su sva moja potreba, sve moje potrebe i sva moja čula i moj um zadovoljni. Znači, nemam osjećaj da fali, nemam potrebu da nešto menjam, jer ona, onda me tera da radim. Da bi nešto menio, ja moram da izađem iz toga da poguram to, pa da opet uskočim u to. Zašto? Zato što ne znam da uživam, ne znam da održim nešto, da čuvam. I zato se vode ratovi, jer ne znamo da uživamo. Mi ne znamo stvarno da uživamo. Niko nas u školi nije učio kako se to radi. Imamo neku predstavu. Uživanje kad jedem sladalo, uživanje kad nekoga mučim, uživanje kad me drugi hvale, uživanje kad, ne znam, pije nešto. Mislim, to je tako životinje uživa. To nije pravi nivo uživanja. Pravi nivo uživanja je u stvari u tom integraciji svesti da vidimo u stvari da je
da je sve Božja matrica i Božji plan i sve onako kako radi, tako je. Baš tako kako jeste, je savršeno. I zašto bi ja tražio grešku u tome? Zato što ja hoću da se involviram i da kažem ne, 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 Bog ne zna šta radi, bolje ovako. Znači, tvorac nema pojma, ja znam. I tu onda, kažem, prekidamo taj balans, tu harmoniju i onda se uplićemo u svoje neke ona, obrazce uma, mišljenja, osjećanja, delovanja i tako dalje. I to se zove ono, uplitanje u sobstvenu karmu. Mogu li ljudi makar u minimalnoj meri naštetiti i samom tvorcu? Ne mogu, ne. Mislim, šta znači šteta? Šta znači šteta? Šteta znači da, evo, ti možeš meni naneti štetu tako što mi pocepaš majicu. Ali ja ako ne vidim to da je šteta, ja ću reći, super, imam drugu, cepaj dalje. Ako ti uživaš u tome, ako ja uživam isto u tome, ja ću, mogu sve da okrenem na igru. Iz Božje vizure sve igra. Cepaj ti koliko god hoćeš mojih majica. Ali bitno je ono da je to tebi pruža zadovoljstvo, meni nije problem, ja ću da uživam, zato što ti uživaš, ja ću da uživam. To je kao neki roditeljski pogled na dete. Uzme dete, pa mu, ne znam, slomi nešto. Roditelj kaže, ja, baš lepo, evo ti, ajde, evo ti opet, evo ti sad, ajde, uradi, vidim šta ćeš uživati s tim. I onda dete opet uzme, pa opet polovi. I tako, iznad dok mu ne dosadi. To je to, znači, primitivna svest mora da kroz iskustva dođe do zasićenja i kaže, e sad mi to više nije interesantno. Šta je sledeće? Tako da, zato kažem, to mora da prati razvoj svesti. Od malog deteta do čoveka ogroman dijapazon, ogroman raspon u gradaciji svesti. Tako da većina ljudi danas na planeti u stvari, kao što rekoh, na nivou deteta od 7 godina, u smislu, da kažem, unutrašnje matrice, psihološke matrice. Tako da nijedan čovek teško da je prerastao taj nivo. Čast izuzecima. A ili onda to kaže već ide, to je ljudski nivo, ali nadljudski nivo je već preko toga. A nad ljude nećemo videti tek tako u svom okruženju. Oni su negde izolovani, rade svoje neke zadatke, posvećeni su nekom svom razvoju i rastu i tako dalje. Tako da nemamo baš puno zajedničkih dodirnih tačaka sa takvim ljudima. Da li su svi nadljudi svesni toga da su nadljudi? Pa, kad ja porastem, znam da sam porasto. Ok, to je nešto što je konstatacija u trenutku, može da mi pruži neko zadovoljstvo. Ali je malo opet infantilno ako ja sad nastavim sa time da se hvalim u nedogled. Mislim, to je konstatacija. Konstatacija nije isto što i, da kažemo, dinamika. Ajde sad, igraju ulogu tu. Ok, ja konstatujem da sam porasto, ali šta je moja dužnost sada? Kao odraslog čoveka imam dužnost, imam funkciju. Dakle, pojent je da prosto zrela svest znači da je u funkciji univerzuma na tom uzrastu. Dakle, malo dete ne može da sadi krompir. Čovek može da sadi krompir. I to je funkcija. Znači, on je u funkciji univerzuma. Radi tu funkciju. Malo dete ne može ili nema svest o tome, i nije mu uloga to. Nije dorasto tome, i zašto bi? Nema razloga. Nije spojivo. Tako da hoću da kažem da uloga i stanje svesti i uzraz, sve to pomešano i to je taj program koji je usađen u nas. Znači, kada uđemo u određene godine, u određenu ulogu, određena sposobnost ili funkcija se aktivira. I to je moment tada da to zadovoljimo. Ne uradimo li to, dobit ćemo lošu karmu zbog toga što ne koristimo to. Tako da sve ide u svoje vreme. Znači, u prirode vidimo da sve ima gradira i sazreva i prosto daje plod. I sad nekom, ako um ga, da kažemo, levo-desno voda, on će totalno propustiti priliku da vidi iznutra taj proces sazrevanja. I bit će uvek u pogrešno vreme, na pogrešnom mestu, sa pogrešnim ljudima, radit će pogrešne stvari. I onda će da se osvesti sa 50-60 godina, ako uopšte kaže, jao, trebalo je drugačije. Tako da, mi smo u raskoraku, većina ljudi u raskoraku između prirodnog procesa sazrevanja i svesti, koja je dosta infantilna, primitivna, a jednostavno ona bi trebala da prati prirodne procese. Zašto ne prati? Zato što čovjek nije u dosluhu sa samim sobom, sa unutrašnjim procesima, ne posmatra sebe, ne osluškuje sebe, ne radi na sebi, više orijentisan ka čulima, ka užicima, ka, da kažemo, senzacijama i tako dalje. Ali kad sve to nestane, kad ugasi svetlo,
ja sam i dalje tu, ali u mraku. I to je najveći strah, strah od besmisla. I to je, zato je samica najgora kazna. Jer ostaješ sam sa svojim umom. I to je najgora kazna. Samica. Najteža kazna u zatvoru, no? Šest meseci samica. Nikog ne vidiš, ne slušaš, samo ti hranu doturi, to je to. Tako da to je baš teško. Znači, ostaješ sam sa svojim umom. I onda vidiš u stvari ono, šta izlazi napolje. I ko to preživi, kako, znači neko ko to preživi stvarno mora da ima ili jak um ili dobar trening pre toga da može uopšte da opstane. A ne možeš da digneš ruku na sebe. Prosto izolovan si. Nemaš nikakve rekvizite, tako da kako ćeš sam sebe da udaviš? Da, ne znam, da. Skočiš sa zgrade, ne možeš. Da se ugušiš, ne možeš. Da se obesiš, ne možeš. Da oduzmeš sebi život, kako? Nemaš rekvizit. Jedno je sam sebe da ugušiš. Ne znam ko je sam sebe ugušio. Jel, ono, pokušaj do nekla, ali kad onda krene frka, dosta. Ne znam ko je sam sebe ugušio, stvarno. Znači, bez rekvizita, čovjek sam, čak i sam, i bez rekvizita, sam sebi ne može da presudi. Vrlo zanimljivo. Sad, ako bih ti rekao kako može, pomislit će gledalci da imam ekstremno bolesno, možda ajde, i da ja, može, sigurno ima način. Može da se pregrize jezik. Ok, i da se ugušiš, da progutaš. Tako je, i mogu da se zubima, nemojte ovo svakako, poštovani gledalci, da radite kući. Ovo nije bilo mogu da se istrgaju vene. A, tako, da, da. Ok. Dobro, da, ali, ok, zubi su, da, alatka, ok, ima smisla, da. Sad će početi da vade ljudima zube pre samice. To se treba ranije da kažeš, da daš ideju, mada logično, da. Ali opet kažem, treba, i za to je treba imati hrabrost, znači prosto to je baš jedno bezumlje, jedna potpuno odlučnost, ali u negativnom smislu da se stvarno to ono, završi. No dobro, otišli smo malo u digresiju. Da li treba ponekad priuštiti sebi samicu na 2, 3 ili 5 dana? Pa nije samo poenta eksterijera, poenta je u stvari ideje zašto bi to radio. Znači da, biti, osamiti se, ne mora to biti u vremenu neki veliki vremenski period, ali ja mislim da je čak i Tesla, evo uzet ću njega, ali svi znamo ko je Tesla kao primer, rekao je u stvari da čovjek bi svaki dan trebalo sam sa sobom u nekom miru da provede sat ili sat i po ili 2 sata vremena, svaki dan. Znači za sebe, u nekom svom miru, meditaciji, kako god, razmišljanjima. I za to su najbolji jutarnji sati, koje ljudi uglavnom prespavaju, a mogu lepo da se iskoriste ako se legne na vreme, ustane ranije, ti sat vremena ujutru uvek imamo. Pre nego što krene dinamika dana, koja je vrlo užurbana i tako dalje, to je dobar vremenski period, neki sat i po vremena, pre izlaska sunca zove se Brahma Muhurta, i to je najbolje vreme za samicu ili osamljivanje, odnosno još bolje za kontakt sa božanskim, da li preko mantre, molitve, ono, fokusiranje svesti, disanja, neke prakse, meditacije ili šta već. Ali to je vreme predviđeno zato što je mirno. Znači, prelazak iz noći u dan. To su ti prelazi, zovu se procep ili sandje. I onda iz sveta, iz dimenzije mraka ulazimo u dimenziju svetla. I taj prelaz zora, se to zove, vrlo interesantan. Vede u svojim himnama i hvalospevima glorifikuju taj moment. Ima ta čuvena Gayatri mantra, Om Bhur Bhuvah Svah, Tat Savitur Varenyam, taj Savitur, to je naziv za sunce kao koje se rađa u vidu zore. I to sunce se slavi, i tako dalje. Obasiva sva tri sveta, i gornji, i donji, i ovaj zemaljski, i tako dalje. Tako da to je u vedama, se glorifikuje u vidu himni. Dakle, postoje hvalospevi i ajde kažemo, pesme na tu temu. Tako da, sve to dato, nije da mi sad izmišljamo vruću vodu, međutim, kažem, ako čovjek ne vidi viši razlog tome, više u svrhu, zašto bi? Mislim, što ne bi spavao u to vreme. Ali Bhagavad Gita kaže, ono što je za prosječnog čoveka dan, za mudraca je noć. A ono što je za mudraca dan, za prosječnog čoveka je noć. Tako da u suštini, to stanje pre izlaska sunca je jako dragoceno za neki vid uvida, spoznaje, ono, uranjanja
i kontakta sa tim božanskim unutar sebe. A već posle ono, drugačije su energije dana i um je malo drugačiji, već gledamo, um razmišlja gde je, šta, kako, šta me čeka, ono, kako dan da iznesem i hiljade planova i tako dalje. Ali taj moment bi trebalo iskoristiti za sebe, za svoju neku dobrobit. To je to, investiranje u sebe, onda ako ne investiramo u sebe u taj neki duh, na tom nekom duhovnom planu, onda kako možemo očekivati da ćemo imati nepresušne resurse? Nepresušni resursi dolaze preko pobožnih radnji, preko činjenja dobrih, plemenitih stvari, ljudima, kreaciji, životinjama i tako dalje. Tu mi, da kažemo, punimo svoj duhovni budžet. Ako je on prazan, onda i materijalno, ono što zovemo bogatstvo, i novac, i sreća, neće doći, a i ako dođe, vrlo brzo ćemo to da potrošimo. Izgubimo, kako bi rekao. Tako da, u suštini, moramo znati ne samo kako da steknemo nešto, nego kako da očuvamo nešto. A u tome jeste mudrost. Često ljudi koji su već u vezi, u braku, imaju nešto, ali njihova umna matrica kaže šta bi bilo ako bi ti mene sad napustili ili ja tebi okrenu leđa. Mislim, zašto takva pitanja? Zašto ti uopšte takve ideje padaju na pamet? Uživi u tome što imaš, hello? A šta bi bilo ako sad mene tamo neka zove, a tebe... Mislim, zašto si onda u toj ulozi? Zašto si u toj vezi? Zato kažem, to je to zlo u čoveku koje kad nešto ima, ne zna da ceni. A kad izgubi, onda, šta sam izgubio. I zato je čovek, priroda čoveka je u stvari, zato kažem, primitivna, potencijal je ogroman, ali ako ga ne razvijemo, i dalje smo primitivni. I zato taj raskorak tehnologije koja ide eksponencijalno i ljudske svesti koja je još uvek primitivna je očigledan. Što je najgore, to se deci servira. Koje su u nastajanju, u razvoju, prosto, tako im se ugrađuje čip. A u najboljim svojim godinama, kad treba da se razvijaju, prosto, oni su na aparatima. Malo, kao u bolnici. Mislim, malo čudno, malo patološki. Iako je zdravo, priključen si na aparat, kao da si bolestan. Zašto? Šta će mi aparat? Tako da, kažem, ja sam s jedne strane srećan što u mom detinjstvu nije bilo ovih veštačkih tvorevina toliko, ali današnje generacije prosto sa time se rađaju. I, kažem, jako teško je zamisliti iz njihove vizure kako to izgleda. Čak i da mi pričaju o tome. Jer oni nemaju sećanje na ono detinjstvo koje sam ja imao. I kako je to stvarno izgledalo. Ja mogu njima da pričam, oni mogu meni da pričaju, ali... To je taj pokušaj da razumemo jedni i drugi, ali ako ne iskusimo, zato kažem, tu nastaju problemi jer nemamo iskustva. Niko neće, da kažemo, da razume ovu drugu stranu i zašto bi, nego će da je pokori. A kao što rekao, razum je najveća kategorija ljudskog bića. Razum i kvalitetne emocije. Ako se na tome ne radi, onda ne treba neko dugme za samo uništenje. To ide ono. Domina efekt sam po sebi radi. Mislim, destrukciji ne treba puno da sam u sebi uništi. Da uništi, da se stvar samo uništi. Ostavi kola napolju 3 godine, bit će ono, rđen. Pretvorit će se u rđu. Ništa ne moraš da radiš. Stihija to sve uradi. Bez problema. Prijatelju, hvala ti puno na ovim znanjem prožetim rečima i stvarno i zanimljivim i posebnim uvidima. Nema na čemu. Hvala tebi i hvala na pažnji. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji.